A mnogi danas smatraju da je projektno učenje najbolji način da se razviju veštine rešavanja problema u svetu u kom gradivo zastareva odmah po štampanju udžbenika. Šta je projektna nastava, kako se ona realizuje, samo su neka od pitanja za Biljanu Prlin, koordinatorku projektnog učenja, i Emiliju Kaćanski, tim lidera projektnog učenja. Dobro jutro. Dobro jutro. I hvala vam na izdvojeno vreme za naš jutarnji program. Hvala vam što ste nas pozvali. Biljana, evo da kažemo na početku, šta je projektna nastava? Pa, dosta je to širok pojam. Pa, ajde da probamo da ga skratimo u nekoliko minuta, ono suštinu da kažemo. Projektna nastava može biti jednostavnija, može biti kompleksnija, može trajati kraće, može trajati duže. Ali možemo reći da je to jedna metoda gde učenici na jedan neklasičan način stiču znanja i veštine koje su veoma korisne za funkcionisanje u savremenom društvu. Ono što bih istakla, recimo, jeste da na izbornim programima koji su relativno nova stvar u našem obrazovnom sistemu, ima dosta prostora za to. Ja bih voljela da ohrabrim svoje kolege da u većoj meri zastupe projektno učenje u svojoj školskoj praksi, pošto mi se čini da to deci prija. Da, a šta to podrazumeva? Pitaćemo i koliko prije i kako izgledaju njihova iskustva. Kada ste rekli neklasično učenje, šta to podrazume? Da objasnimo nekim gledalcima koji možda nisu upućeni. Podrazumeva mnogo stvari. Emilija će vam više govoriti o samoj organizaciji i koliko je to jedan kompleksan proces. Koje su faze kroz koje treba proći u jednom takvom projektnom učenju da bismo postigli ishode koje smo zamislili. Ajde, dobro. Da. A koje projekte sve realizuje vaša škola u okviru nastavnih i van nastavnih aktivnosti? Pa naša škola je stvarno veoma stimulativan ambijent za nas učenike. Evo, recimo, u prethodnih 6 meseci moje drugari i ja smo učestvovali na jedno sigurno 6-7 projekata. Neki koji su se meni iskreno najviše dopali jesu razvojni plan autonomne pokrajine Vojvodine, gde mi kao mladi, kao učenici imamo priliku da učestvujemo u formiranju dokumenta o tome kako će Vojvodina izgledati. Zatim program Učenička kompanija koja organizuje dostignuća mladih, gde smo mi imali priliku da osnovimo svoju kompaniju i da napravimo, ja sam učila kako se pravi finansijski izveštaj, kako se pravi kompanijski izveštaj i razne druge stvari. I naravno, neki treći projekat koji meni mnogo znači jeste sam ovaj humanitarni turnir koji danas počinje i traje do petka. Ajde da kažem sad malo više o tom humanitarnom turniru, vrlo je važno da istaknete. Evo ovako, vidite, na tom izbornom programu Zdravlje i sport mi smo došli na ideju da napravimo humanitarni turnir kao jedno projektno učenje. Zapravo smo želeli da pokažemo odgovoran odnos prema zdravlju i socijalnom okruženju, jer to je nekako ono što je ključ ove ideje. I hteli smo kroz realizaciju jednog takvog projektnog učenja da kod učenika razvijemo upravo to o čemu Emilija govori. To su te organizacione i komunikacione veštine. Koje su sve faze upravo te organizacione? Ja mislim da mi je to Emilija pripremila sažeto, tako da će vam ona to reći. A ja sam htela da istaknem da je jako važno to razvijanje saradnje kod njih i podsticanje učenika na taj timski rad. Koliko su otvoreni za timski rad i za saradnje? Pa jako su otvoreni. Jako su bili funkcionalni i bili su dosta sinhronizovani. Lepo su podelili uloge, tako da čini mi se da je svako radio one stvari koje ga čine sretnim i koje mu ne padaju teško. Što je jako važno da se prepoznaje. Tako je, tako je, tako je. I ja bih još htjela da kažem da je mene oduševilo to što je broj učesnika u ovom projektu prevazišao okvire planiranog. I zahvalila bi se kolegama i direktoru što su prepoznali inicijativu ovih mladih ljudi i prosto bez njihove podrške ovo projektno učenje ne bi bilo tako lepo. Evo, vratimo se sada na kratko i na faze u organizaciji. Pa, to je stvarno što je profesorka rekla. Kada su nama na Zdravlju i sportu rekli da pravimo humanitarni turnir, mi smo mislili to će nešto biti malo u sklopu baš nas koji idemo na taj predmet. Ali onda smo proširili i tim i iz ovog projekta, stvarno, iz ovog turnira ne stoje 1, 2, 3 osobe, stoje svi učenici koji idu na Zdravlje i sport i 10 učenika koji su se najviše zapravo angažovali za ovaj turnir i naravno i profesorke, koordinatorke. I onako nekako mislim da smo na lep način spojili učenike sa profesorima i tu se pridružili van nastavno osoblje. A nekako, mislim, ono što je bitno da istaknemo jeste da nešto najkompleksnije zapravo u ovom planiranju je možda bilo, osim naravno same organizacije, ta komunikacija sa donatorima. Mi smo stvarno ostvarili neku neverovatnu saradnju sa njima i stvarno nismo mislili da će se odazvati na naš poziv. A što niste mislili?
Pa nekako, kada vi pomislite, mi smo učenici, evo, ja imam 16 godina. A baš me to zanima iz vaše šta. Imam 16 godina i? I nekako, ja sad pišem mail zvaničan nekoj kompaniji da mi šta mi radimo, da kako organizujemo turnir, kako bi našem drugu pomogao zapravo taj novac koji mi želimo da prikupimo. I nekako da vi pošaljete, ne znam, 10-20 mailova, mislite koga će sad zanimati šta mi koji imamo 16 godina radimo, još je samo u okviru škole, ali zapravo stvarno su se ljudi odazvali i stvarno smo im mnogo zahvalni i stvarno podržavaju tu našu inicijativu i stvarno baš sam oduševljena. Da, što je vrlo važno, jedan dobar vetar u leđa za vas, eto, kao što ističeš, koji imate 16 godina, to je jedan od izazova i zadataka koji je bio postavljen pred vas. Šta je još što ste radili u toj organizaciji? Većina nas koji idemo na zdravlje i sport smo iz jedne smene. Naša škola ima jako puno razreda i učenika i mislim da je zapravo da proširimo tu vest da ćemo mi da organizujemo turnir, to je isto bilo jako kompleksno, ali smo našli i angažovali smo i svoje prijatelje iz druge smene i nekako baš smo se onako svi spojili i mislim da je to negde isto bilo malo teže, ali stvarno zajedno kao tim ništa sad nije bilo preteško i stvarno smo tu pokazali da kao tim možemo sve. Vidite, imali su oni jaku podršku ostalih profesora u gimnaziji. Prosto ljudi su prilazili i pitali kako ja mogu da doprinesem, kako mogu da vam pomognem, da li u organizacionom smislu, da li tako što ću dati novac, da li tako što ću se prijaviti na slobodna bacanja i tako dalje. Tako da imamo profesore koji će u stvari izaći na taj teren i gađati slobodno bacanje i trojke, je li tako? Da, jako lepo zapravo. Onda nastavnici fizičkog vaspitanja su tu bili da nas stručno usmere, da nam skrenu pažnju na neke važne stvari. Deca su imala prilike da nekako stupe u komunikaciju sa lokalnom zajednicom. Imali su zadatak da komuniciraju sa organizacijama. Recimo, morali smo da stupimo u kontakt sa Crvenim krstom, da ih zamolimo za volontere koji bi tu bili da nam pruže prvu pomoć. Eto, za svaki slučaj, nadamo se da neće biti potrebno i tako dalje. Ali, tako, zapravo je jako dobro to što su se otvorili ka zajednici. I mislim da su poslali jednu snažnu poruku. Da, i poslali smo pravi preduzetnici. Eto, da. Ajde, koji bi ti na kraju, sad kada je već Biljana spomenula poruku, koju poruku bi ti poslala svojim vršnjacima? Pa neko, mislim da svi trebamo da verujemo u sebe i uz prave ljude možemo sve da postignemo. Ja nisam očekivala da će se svi tako uključiti, da ćemo se svi povezati i stvarno mislim, ako nađete prave ljude, a naći ćete ih, samo treba da se raspitate, neko će biti protiv, ali među svim tim ljudima koji će možda biti protiv, uvek će se naći neko ko želi da pomogne i ko će zapravo doprineti tom uspehu. Jeste, kad vidite sa strane da iskreno dajemo sebe, odnosno da vi iskreno dajete vas, to se baš osetilo u ovoj organizaciji. I onda to nešto ljudsko i proradi, pa dobijete takvu podršku kao što ste dobili upravo u ovoj organizaciji. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu, hvala puno na gostovanju. Hvala vam. Nadamo se sve proći kako treba, u petak i finale, ili tako? Da. I eto, bit će naša ekipa tamo na licu mesta i zabeležit će, pa će naši gledalci imati priliku da i detaljnije vide ono što smo ovog jutra pričali. Vaš. Hvala vam. Hvala vam.